Da, ovako da ne bi, ali može se rotira, ali nije bitno. Dobro večer, počinjemo program. Evo da vidimo učesnike. Džebra, Johnny, Markić, Dulence, David Seljak, Bokica i Šićmi. Idemo. Šićmi, joj, ajmo, ja, da Šićmi. Ajmo. Ajmo, pazi trik, znači. Svako nek aj reci bilo koju kartu, nek neko lupi kartu. Mogu ja? Može. A treba u sebi da lupim? Ne, lupi svima. 10 Umanji pan to. Jesi ga lupio svakaki čas. Pazi sad. Svako nek zamisli kockicu za jam od vas. Dobro. I baci je u glavi. Samo bacaj dok nisi zadovoljan da ja apsolutno ne mogu da znam koji si broj dobio. A dobro. Ima 6 brojeva. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Može, ja sam, jeste svi zamislili, ja? Ja jesam. Koji? Šićmi. 4. 4. Ja sam 4. 8. 9. Znači kao 4, 1, 9. Samo ja moram gledam ko stavtu u ovom. 14. Ili 14? 6. 20. 6 i sorma, brez. Da, 20. Ajde. 23. 23. Pa je sad ovo. Znači svako je imao od ovih ovdje bilo koji si mogao da bilo koji si broj mogao da kažeš, jel tako? Ti si rekao koji veže? 4. Da. Ko mu dođe 20 i koliko smo rekli na kraju? 23. 23. 23 plus 4, 7. 20 plus 3 je 23. 23 ili samo? 23. ali... 23. A njegova je četvorka. A moja četvrta. A dobro ne, ti si rekao, nego samo budim sam se, pazi ovo. 1, 2, 3, pokazam ovako, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Koja je ono bila karta? Koji treba kartu? Ja? Aha. Keca. Ne, kartu. 10 herc. 10 herc. Ne. Jedi govno! Jedi govno! Brate, moj omiljeno pojel. To, brate. A znaš ti za to, Au, šta bi ovo? Može da papije se malo rekli. Doslovno tamo dorađe, ja? A mogli bi da ponovim ovaj trik, čisto da ga snimim, detaljnije. Svaka čast, brate. Znači, pokaži i ovu sa onim. Pojdi ovako. Gledaš? Ljudi, idete na YouTube, samo vas znate. Ozbiljno? Poslat će vam link, bre. Možete ima milion pregada 1000 eura. Da li to istina? Jeste, a možeš upravo da si partner. I onda, ako imaš, dobijaju od 2,5 do $5 na milion pregleda, i znači ovaj jedan... Brate, snima se ovo i dalje. Češ da kačiš sve ili nećeš?